Pozdrav YouTuberi, u današnjem klipu ćemo govoriti o top 5 proteinskih namirnica koje možete i trebate konzumirati za dodavanje mišićne mase. A i ovako, ako hoćete bolje zdravlje, onda hoćete da jedete i naravno bolje namirnice. E sad, koje su to bolje namirnice? Naravno, ova lista koju ću sad izreći, znači, to je pravljeno na globalnom nivou, znači, ne mora da znači da će za vas to biti bolje ako je stavljeno više na listi. Tako da nemojte mnogo da se obazirate na ovu listu, jednostavno to vam je neki okvir šta trebate da jedete. Peto mesto, govedina, znači možda se kaže crveno meso, govedina, svinjetina, sve što ide na četiri noge, to je opet slično meso, ali govedina, zašto govedina? Zato što ima 27, 28, 29 grama proteina, znači lean beef ili ti nemasna govedina ima toliko, znači ako je masnije ima više mastije, manje proteina, znači u 100 grama ima oko 200 kalorija, 27, 28 grama proteina i ne bi trebalo puno da se jede, znači jako teško meso, zato je tako nisko na listi. Jako teško meso i otprilike mnogim ljudima ono nije ni potrebna, bolje da se zadovolje sa četvrtim mestom koji ću posle reći, ali recimo za powerliftere je dobra, za bodybuildere, ali opet više od jednom dnevno ne bi baš bilo dobro da se jede. Kao što sam rekao, mnogo je teško, ima puno cinka, ima puno kreatina, ali koji se, cink se gubi kuvanjem i prženjem. Četvrto mesto, piletina, belo meso. Zašto? Zato što je jako lako meso. I za razliku od petog mesta, ovo meso možete jesti možda i 2-3 puta dnevno. Zašto? Zato što je jako lagano, u 100 grama 22-3 grama proteina, masti jako malo, naravno ako je to belo meso, bez kožice, masti jako malo, 2-3 grama, nema ugljenih hidrata, znači sva mesa ono, uglavnom nemaju ugljenih hidrata ili imaju 1 gram. Tako da, jako dobro meso i mislim da retko ko ima neke probleme ako jede piletinu, a i dobro je za mišićnu masu, dodavanje mišićne mase, baš upravo zato što nema puno masnoće. Iako, znači, hoćete da očuvate svoju liniju, da ne dodajete više masnoće, onda možete da jedete pile. To je belo meso. U 100 grama ima samo 120 kalorija, nije toliko hranjivo kao peto mesto, ali ipak je mnogo bolje za ljudski organizam i mnogo bolje podnosimo. Treće mesto, jaja, ali ne celo jaje, nego belanca od jajeta. Zašto ne celo jaje? Zato što otprilike žumanca ima puno holesterola i kad bi jeli, na primjer, svaki dan po 5-6 jaja, onda bi imali puno holesterola tu, tako da izbacite žumanca, na primjer, ako jate 5-6 jaja, izbacite polovinu žumanca. U žumancima također ima malo proteina, jedno obično jaje od, evo ovako, neko obično jaje, da kažemo medium, ima oko 4 grama proteina u belancetu, sa žumancem možda 5-6 grama proteina. Nije toliko hranjivo kao ni četvrto ni peto mesto, ali, na primjer, ako ste bolesni, probajte da jedete belance jajeta, sigurno ćete moći, dok ove ostalo ova mesa nećete moći da gledate. Tako da, opet, jako dobar izvor proteina i najbolje bi bilo da se jede ujutru. Zašto? Zato što opet najlakšije. Naravno, svi znamo da smo ujutru dehidrirani i onda ujutru je najbolje da jedete nešto najlakše. Drugo mesto, najzdravije meso. A koje bi to meso moglo da bude? Naravno, riba, ali ne rečna, nego morska, tuna, sardina, losos. E sad, losos ćemo odmah izbaciti zato što je ono puno mastan, ali može i onda se jede, ali ipak ćemo se bazirati na sardinu i tunu. Sad, mnogi ljudi se ono svađaju šta je bolje, sardina ili tuna. To je otprilike slično. Sardina ima neke dobre strane, to jest bolje strane od tune, tuna ima neke bolje od sardine. Tako da, šta volite, možete da jedete. Ima puno omega-3 koje je jako dobro za mozak, za srce, za krvne sudove. Ako imate malo decu ili ako ste vi mali i hoćete budete, ne znam, da vam se bolje razvije mozak, onda jedite dosta omega-3. U 100 grama 22-3 grama proteina ima sardina, tuna ima malo više, 24-25 grama proteina. Samim tim je sardina malo masnija, ali vi iz konzerve možete da prosipete onu mast, tako da vam dođe na isto. E sad, ima oko 200 kalorija, znači sa onim svim masnoćem u konzervi. Vi kada izbacite to, onda imate manje, nemojte mnogo da se obazirate na to. Tuna i sardina su jedno odlično meso koje trebate jesti barem 2-3 puta nedeljno. Prvo mesto, šta bi moglo da bude, šta smo mi svi konzumirali kad smo se rodili i šta svi sisari konzumiraju kad se rode, naravno mleko, ali nećemo reći da je prvo mesto mleko zato što ima ono, u jednom odnosu ima ugljene hidrate, proteine i masti. Tako da ćemo reći da je prvo mesto surutka, da, surutka je prvo mesto, ali surutka 100%, ne ova obična opet surutka, zato što ima puno ugljenih hidrata i predstavlja će problem. Znači, filtrirana surutka je uglavnom napravljena za te dodatke ishrani i naučno je dokazano da surutka je najbolja za ljudsko telo, znači najbolji izvor proteina.
kako bih rekao, ima najbolji odnos aminokiselina. Znači, aminokiselina čine proteine, tako da ima najbolji odnos aminokiselina i ako ne trenirate, uopšte vam nije ni potrebna, ali ako trenirate, možete da je uzmete, mada opet nije toliko neophodna, ali opet neki ljudi imaju problema sa varenjem kada uzimaju surutku, tako da opet ne mora da znači da je sad to prvo mesto i znači da svi moraju da piju surutku zato što je prvo mesto. Ne, nego jednostavno ako vama pasuje, a verovatno da hoće, onda možete da je konzumirate. Na kraju, kao epilog da vidimo okvirno koliko bi maksimalno i kada mogli da konzumiramo najbolje proteinske namirnice. Ako preferirate 6 malih proteinskih obroka dnevno, jedan primer bi bio sledeći. Prvi obrok jaja, drugi proteinski šejk sa 100% proteina surutke, treći nemasno crveno meso, četvrti belo meso, nakon četvrtog obroka recimo da imamo trening, nakon treninga surutka 100% i na kraju šesti obrok možda riba ili opet piletina. Takav režim ne bi preterano opterećivo organizam kao kada bi non stop unosili iste ili lošije proteinske namirnice, a imao bi ekstremno dobar uticaj na dodavanje mišićne mase. Ipak, ako ne dižete tegove, toliko proteina niti vam je potrebno, niti je zdravo. Ako ne dižete tegove, nešto više od pola grama proteina po kilogramu telesne težine bi bilo sasvim dovoljno. Što znači da bi dva obroka sa po recimo 100 grama proteinske hrane zadovoljila telesne potrebe. Za kraj, još jednom ponavljam, jedite namirnice koje vama najviše odgovaraju i posle kojih se najbolje osjećate. Slušajte svoje telo. Hvala što ste gledali klip o 5 najboljih proteinskih namirnica. Nadam se da ste nešto i naučili.